Juče je održana smotra recitatora u Kulturno-obrazovnom centru. Poslednji je javni skup koji je održan u Kulturno-obrazovnom centru. Ovako je postupljeno na predlog Vlade Republike Srbije. Do daljnjeg biće odloženi svi javni skupovi u Kulturno-obrazovnom centru. Ono što smo saznali jeste da je od danas obustavljen saobraćaj na nekim graničnim prelazima. Na graničnom prelazu Sot od jutros je spuštena rampa. Saobraćaj za putnička i teretna vozila do daljnjeg je obustavljen i na graničnim prelazima Ljuba i Jamena, dok se na graničnim prelazima Batrovci i Šid saobraćaj odvija normalno. Više detalja o privremeno zatvorenim drumskim, železničkim i rečnim graničnim prelazima građani se mogu informisati preko zvaničnog sajta MUP-a. Spomenute mere preduzete su tek kao mere prevencije. Kao što je javnost u više navrata obaveštena, mesta za paniku nema. Umesto toga savjetujemo povišene mere opreza kada je reč o higijeni. Za Kopernikus televiziju, Blaženka Đerčan.